se zaista ponekad izgledaju smešno te rasprave, jer vi vidite da to ne govore eksperti, to govore ljudi koji su dobili od nekog podatke. Pritom, ja mislim da iza cele te priče stoji veliki brat. Kad kažem veliki brat, mislim opet na te moćnike koji su uspeli da utiču na to da mi dobijemo takvu vlast u kojoj ljudi ne moraju ni da razmišljaju, oni samo treba da budu u određenom momentu tamo i da dignu ruku, jer oni, ja ne znam zašto oni moraju da imaju, bit ću vulgaran do kraja, šta će njima mozak ako oni moraju unapred da dignu ruku kada je dan za glasanje i zna se tačno ko će glasati i koliko će njih glasati i da će to biti po nekoj partijskoj disciplini. Dakle, vi niste izabrali predstavnika naroda, iako oni neprestano govore da su to predstavnici naroda, naravno da to nisu predstavnici naroda, jer predstavnici naroda moraju da misle u korist naroda, znači da se brinu o narodu i da ne propusti ni jednu priliku. Znači, prosto ne smije da se dogodi šansa da neko narodu naudi za vreme njihovog mandata. Znači, ako su oni izabrani na 4 godine, oni 4 godine moraju da brinu i to da zaista to ozbiljno rade i da postoji procedura da onog momenta kada naprave kiks u toj brizi, postoji automatizam, suspenzije, zamene i tako dalje. Danas niko nikome ne odgovara, ja taj utisak imam. Pa ja mislim da ne odgovara samo zato što je sistem velikog brata to obezbedio. Veliki brat ne postoji kod nas. Ja moram, evo da bi objasnio, pošto sam napisao u knjigu Nestanak velikog brata iz prostog razloga i želje da narod ne strada. Znači, jer mi smo došli u vreme da se kompletan ljudski rod nalazi nad ambisom i mi već visimo nad tim ambisom. Jer je veliki brat zbog takozvane tehnološke i tehničke revolucije za vreme ovog naučnog perioda od 200 godina, poslednjih 200 godina, naučnici umesto da su nam napravili bolje uslove za život, obezbedili su da se ne potpisuje recimo sporazum iz Kjota i da imamo zaraženu i zagađenu planetu, da imamo nečist vazduh, nečistu vodu, nečisto tlo, nečistu hranu, da imamo sve manje biljaka i životinja na planeti. Znači, prosto ova planeta je ugrožena zato što je veliki brat prigrabio pare u svoje ruke, zato što mi sad imamo 3 recimo čoveka na planeti koji raspolažu sa više kapitala nego što 50 najsiromašnijih zemalja raspolaže. I to je dovoljno da oni ne misle u korist naroda, znači ničim ne pokazuju da misle za dobrobit naroda, jer bi nicale institucije koje brinu o budućnosti, znači nicale bi institucije, na primer, nanotehnološka era koja se nalazi pred nama, mi smo sad na zalasku informatičke ere i ulazimo u nanotehnološku. Ona obezbeđuje uslove da se očiste sve biljke, sve životinje i da se čovjek pročisti. Dakle, taj mali robot koji je nevidljiv, šta je nanotehnologija? To je tehnologija koja je milijardu puta manja od metra, znači nevidljiva tehnologija. A vi ako napravite nanorobota, Amerikanci se hvale da će 2008. koliko se ja razumem u brojke, to je iduće godine, imati nanorobote koji će se koristiti u ratne svrhe. Znači, ne govore o tome da će koristiti za dobrobit čoveka. Ali ako imate nanorobota, on može da se ubrizga u krvotok kao i taj mikročip koji bi trebalo da se koristi za kontrolu ljudi i njihovog kretanja. Znači, taj nanorobot može da ima program da vam očisti krv, recimo, od svega onoga što je štetno u krvi. I čovek može da bude potpuno oporavljen, jer to tehnologija omogućava. Može da pročisti biljku svaku, znači da ona potpuno bude zdrava. I umesto da se ulaže u te svrhe kapital, on se ulaže u ratove. I sad zapravo najunosniji
posao, najunosniji biznis je prodaje oružja na planeti i ratovi. I zato su Sjedinjene Američke Države, i pritom zaista ne želim njih da optužim, jer ne mislim da su to oni, nego su upravo megakapitalisti koji drže Sjedinjene Američke Države pod kontrolom, odnosno njihovu administraciju pod kontrolom, oni već unapred proračunaju koliko košta sljedeći rat. Tako da su oni izračunali, recimo, rat u Iraku koliko donosi novaca. Te pare ne idu u fondove Sjedinjenih Američkih Država. Sjedinjene Američke Države imaju tu nesreću da ne raspolože sa svojim parama. Oni su najzaduženija država na planeti. Amerikanci su najzastrašeniji ljudi na planeti. Britanci su odmah iza njih. Znači, prosto je sve apsurdno. A to je samo zato što megakapitalisti taj svoj kapital ulažu sasvim suprotno. Ja vas verovatno sad kad to pričam podsjećam na Ducija. Znači, Duci Simonović neprestano govori u sferi sporta šta se događa, a ja sam možda samo mirniji u tome jer mislim da postoji izlaz. Ja sam u knjizi Nestanak velikog brata objasnio zašto će veliki brat nestati, znači zašto on mora da nestane. Napisao sam kako će nestati, napisao sam čak i scenariju za njegov nestanak, znači šta ljudski rod može da uradi da taj način razmišljanja nestane, jer pazite, veliki brat ne može da postoji bez nas. Veliki brat je negde oko 3 do 3.500 ljudi. To je šaka jada za ostatak stanovništva. Međutim, veliki brat u svojim rukama ima i CIA, i DIA, i NATO, i NSA, i NASA, i OEBS, i Evropsku uniju. Veliki brat je napravio dve fantomske države, jedna se zove Sjedinjene Američke Države, druga se zove Evropska unija. Oni nepostojeće države. Zašto kaže nepostojeće? Pa zato što recimo Sjedinjene Američke Države, da bi bila država po definiciji, one bi morale da imaju odbrambene snage na svojoj teritoriji, one imaju snage van svoje teritorije, to je u flotama, gore u kosmosu, svuda se nalazi, samo se ne nalazi na svojoj teritoriji i vrlo su šuplje što se tiče odbrane i vrlo bi lako bilo uništiti Sjedinjene Američke Države ukoliko bi se pojavio jedan ozbiljan protivnik, znači to prosto lako oparati, znači ko džemper što kažu. Pokazalo se to na svetskom trgovinskom centru. Verovatno će se nešto slično i dogoditi u budućem vremenu ukoliko nastave ovako da se ponašaju kao što se ponašaju, jer prvo ovde su mnogo utrošili i ugleda. Mislim da ako išta su Srbi uradili u ovom svom najnovijem porazu, mislim s obzirom da smo mi majstori za to da se potučemo sa jačim od sebe. Četvrti put smo se potukli sa jačim od sebe, ja se nadam da to nećemo ponavljati, ali mi smo ugled potpuno srozali i NATO-a, mi smo zgulili masku sa lica NATO-a, to je najveće... Tako mali i nemoćni. Mi nismo nemoćni, da smo bili nemoćni ne bi to uradili. Znači, to je jedan narod koji je duhovno nevjerojatno snažan. Znači, uspeo je, mi smo još uvek snažni, sve dok bude ovo što se događa kod nas, da oni ne mogu da garantuju preko svojih ljudi, to su mali ljudi koji su rasporedili novi prostor, dok nisu sigurni da će pobediti na izborima, dotle je sigurno da ovde postoji još neki duh koji je nepokolebljiv. Znači, oni su izučili Srbe izvanredno, mi smo platili ceh toga što smo jako dobro proučeni, odlično su znali kako ćemo postupiti i tamo u Republici Srpskoj Krajini i u Republici Srpskoj i na Kosovu i Metohiji, to su izvanredno odradili. Znači, mi smo uleteli u sve klopke koje su postavljene, dobili smo batine, što ja kažem, ulupili smo. A zašto smo uletali, ako ste vi na to... Pa ništa to ne znači, pa ste znali, pretpostavljali šta može da se dogodi. Ništa to ne znači, mi govorimo o jednom čovjeku, odnosno, evo, nas dvojice govorimo o meni, ja?
ali nije to ni institucionalno bilo tako. Dakle, moje kolege se u mnogo čemu nisu slagali sa mnom, odnosno kada sam ja, na primjer, u Upravi za strategijske studije i politiku odbrane, govorio sa ovim kolegama šta mi moramo sve da znamo, oni su se šokirali. Znači, ja sam rekao sam, pa mi nismo osposobljeni za ovu funkciju. Sada smo se skupili ovde, to se zove Upravo za strategijske studije i politiku odbrane i treba napravimo dokument. Tako je. Ali da bi napravili taj i dokument, znači mi mora da znamo neka, i onda ja nabrajam šta mora da znamo. Da. I kaže, moramo da znamo da li su istiniti protokoli sionskih mudraca. To ljudi ne smiju da izgovore. Da li su istiniti kurilski rukopisi? Da li mi znamo sve programe religija? Da li mi znamo sve programe i strategije multinacionalnih korporacija? Da li mi znamo sve strategije velikih sila? Sve to moramo da znamo. Dakle, koja religija se utiče na ovaj prostor, na koji način, da li postoje sekte, ne postoje sekte, znači kad sam ja rekao šta mi moramo sve da učimo, ja sam rekao, ne možemo mi da počnemo, pa neću ja da pišem kad nešto ne znam. Ne možete vi meni dati ja da napišem dokument bez argumenta, bez znanja. Ja sam došao sa funkcije neke druge, svi smo se skupili sa različitih funkcija, ja kažem, prvo moramo da tražimo od svojih pretpostavljenih bar 6 mjeseci vremena da se naučimo, pa ćemo onda da pravimo. Ne, naravno, postoje ljudi koji jednostavno mogu iz prve da pišu, kad mu ti kažeš napiši taj dokument do sutra, do 18 sati, on sedne, napiše dokument i tako to izgleda. Takav je naš život. Mislim, ja to govorim zbog toga što nisu to samo moje kolege, dakle. Nego je takav i naš školski sistem. Mi, kad ja govorim o ovim stvarima, što sad govorim, na primjer govorim o istini, pa mi ne učimo istinu. Znači, mi u školskom sistemu ne učimo istinu. Mi u školskom sistemu ne učimo da postoji duša. Znači, pazite, kako je moguće, recimo, čovjek da brine o svojoj duši, odnosno da usavršava dušu, a recimo nije naučio šta je duša. Znači, on ne zna šta je duša. Ja bih volao, evo, razgovarao sam sa akademikom Mihajlovom Markovićem, kada on kaže, Svetozare, ne mogu da verujem da ti kao naučnik govoriš da postoji duša, kad znaš da nauka ne priznaje dušu. A ja kažem, a da li vi znate tačno kad je nestala duša? U kog momenta i ko je rekao da ne postoji duša? Znači, veliki je problem ako mi ne znamo da imamo dušu. Zašto? Pa zato što i u teoriji ratovanja to je važno. Zato što vi kad utičete, kad napadate nekoga, vi njega napadate fizički prvo, znači ono što se radi oružjem, ubijate ljudsko telo. I kad ubijate ljudsko telo, to je mrtav čovjek, jel? Da, i on samo fizički nestaje. Pritom, naravno, on gubi energiju i napušta ga duša. Ali ako mu pokupite energiju, to rade, recimo, evo sad Rusi se hvale da imaju bolje vakum bombe od Amerikanaca. Skoro je bilo, ovih dana su bili tekstovi o tome. Vakum bomba, ona vam pokupi vazduh, kiseonik. I šta tada? Znači, vi imate fizičko telo, ali nemate energije, ona je pokupljena iz ljudskog organizma, odnosno poremećeni su biohemijski procesi i džaba tom organizmu što postoji fizički. Znači, postoji neka druga vrsta rata. Ali, ako vama neko utiče na psihu, onda morate da znate da postoji psiha. A da biste znali kako da utičete na psihu, onda morate da učite o tome što je psiha. A ja vam tvrdim da psiholozi, evo sad govorim, to je jako drsko reći, psiholozi, one koje sam ja slušao, ne znaju šta je psiha. Dakle, nemaju definiciju psihe. Svest, nađite brojne knjige, možete da pročitate. Ja sam stotine knjige. U svakoj mojoj knjizi imate u literaturi, u ovoj ima preko 200 izvora. Znači, ako vi pročitate knjige o svesti, vi ćete zaključiti da u stvari ljudi ne znaju šta je svest. Da, govore o svesti. Da smo za vreme Tita onoliko puta spominjali reč svest. Dakle, mi ne znamo šta je svest, a utičemo na svest. Kako ćete da utičete na nešto o čemu nemate pojma? Hoću da kažem da mi nismo u školski sistem ugradili istinu.
Dakle, ne znamo šta je istina, gde je istina, zašto, zašto je vezana istina. A ja ću vam reći, istina je vezana za mozak. Emocije su vezane za srce. Znači, da biste vi uticali na emocije, da biste vi klonirali emocije, a to se radi u, u savremenim ratovima. Znači, u savremenim ratovima, u ratu u Kuvajtu, su Amerikanci prvi put upotrebili elektromagnetno oružje i klonirali su misli i emocije. I oni, njihovi naučnici, vojni naučnici, su već napisali o tome knjige i ja sam u ovoj novoj knjizi, a i ovoj prethodnoj, dok misli stvari kosmos, koja je knjiga o moći misli. Ja mislim da svaki čovjek koji hoće, pa pazite, zašto mi ne bismo konačno učili o mislima? Zašto ne bismo znali šta su misli? Koja je moć misli? Na kojoj frekvenciji rade misli? Zašto na to sve domet suviš misli? Abstraktno? Ništa tu nije abstraktno. Pa ne, ali... Ne, kako kad je mi crtamo? Pazite, na VMA... Tako predstavljamo da je abstraktna. Nije abstraktna. Vi, ako na VMA možete da tačno znate frekvenciju misli, šta rade skeneri? Šta rade... šta vam rade na elektroencefalografu ili reoencefalografu? Da, pa snimaju vam misli. Snimaju vam frekvenciju misli. Misli sve oko nas, ja sad moram to, ulazim to u sferu fizike. Dobro, sve su, kompletan kosmos vibrira. Ja ću samo u najkraćem reći da bi se razumeli, zašto kažem da je misao moguće definisati. Znači, kompletan kosmos vibrira. On je sastavljen od energije. Energija je u određenom ritmu. Taj ritam je, je neka vrsta frekvencije. Znači, učestalost ritma nekog je frekvencija. Ta učestalost se zove frekvencija. Znači, pošto je talasne prirode energija, znači i misao je talasne prirode. Materija je energijom uobličena energija. Tako je. Informacija postoji isto kao uslovno treći element. Znači, energija, informacija i energija čine dušu. Ako vi utičete na tu frekvenciju na kojoj vibrira duša, vi utičete na dušu. Znači, svaki uređaj koji radi na frekvenciji mozga, za koji se tačno zna da radi, recimo, od 0,5 Hz do 500 Hz u raw opsegu, a mi znamo samo 3-4 osnovna, alfa, beta, gamma, delta, znači negde do 50 Hz se poznaje mozak, znači svaki uređaj koji radi na tim frekvencijama utiče na ljudski mozak. Pa znači ako vi imate oružje ili oruđe koje radi na toj frekvenciji, oružje je kada ga zlonamerno upotrebite, znači ako usmerite prema čoveku da biste mu nešto uradili sa mozgom, onda imate oružje sa svojim rukama. Ako koristite zato da bi otkrili nešto u mozgu što ne funkcioniše kako treba, da biste ga popravili, onda imate aparat u svojim rukama. To je oruđe. Znači, onda je to oruđe. Prema tome, čovek sa malo više znanja o mislima bi mogao da zna, i sa ovim završavam da ne bi pričao o mislima, važno je to znati. Dakle, mi misalno utičemo na predmete oko sebe, na biljke, životinje i druge ljude. Predmeti oko nas, odnosno minerali, biljke, životinje i drugi ljudi utiču na naše misli. A mi smo još misleno povezani sa takozvanim univerzalnim umom, tako kažu naučnici. Tako će vam reći u transcendentalnoj meditaciji. Oni će reći jedinstveno polje inteligencije prirode. To se zove kolektivno nesvesno. To se zove praznina ili ima jako polje, na primjer. Ima jako mnogo sinonima za istu stvar. Znači, to što mi zovemo jedinstveno polje inteligencije prirode, mnogi smatraju da je to u religiji, recimo, Bog. Znači, povezanost sa Bogom je povezanost duše sa Bogom. Dakle, kada bi se to sve stavilo u naučne okvire, kada bi ljudi o tome učili u školi, onda ne bi izgubili dušu. Znači, ne bi ona nestala u nauci i ne bi mi sad razmišljali da li je imamo, jer je sigurno imamo, i prosto nije dobro što nismo učili
ni o tome zašto je važna istina. A kad kažem da je vezana istina za mozak, to je lako dokazati, jer mi imamo problem samo sa istinom. Pošto sam rekao da je to kraj priče o ovome, vrlo je važno. Onda je jako važno da se zna da su svi polariteti, znači, lako prepoznatljivi dušom. Duša zna. Znači, duša zna. A razum, to je ovo što smo mi stekli u toku svog iskustva, životnog iskustva, on stalno ometa dušu u tom znanju. Znači, duša zna. A duša zna, to se lako može prepoznati, što malo dete, recimo, razlikuje, kad ga ništa još ne učite, šta je lepo, šta je ružno, šta je dobro, šta je zlo. Znači, to malo dete zna. Ali ni najpametniji među nama ne zna da razlikuje istinu od savršene laži. Znači, savršena laž liči na istinu. Oni nisu polovi. Sve ostalo su polovi. Zato što mi ružno i lepo razlikujemo kao dva polariteta. Ne može nešto savršeno ružno da bude lepo. Znači, ne može nešto savršeno zlo da bude dobro. To mi znamo. Ali savršena laž liči na istinu. A ona je problem mozga. A ovo sve ostalo je u vezi sa srcem i sa amigdalama u mozgu. I ta savršena laž nas prevari i eto, učini da mi poverujemo, jel tako, u nju. A mi se neprestano igramo sa istinom, znači zato govorim da treba da učimo o istini. Lepo je što smo ove osnove sad postavili, da bi se ljudi i naši gledalci večeras ovako edukovali za ovo dalje, zapravo što sledi, mada je to sve toliko popularno i toliko u knjigama lepo razrađeno da će imati problema sutra, pošto tih knjiga nemamo u novinarnici Vrških vesti, nego će ih biti, ja pretpostavljam sve to da će ti da se postaviću vizit kartu. Ostavi vizit kartu i telefon, pa da. Ljudi da od kažem tebe, na koji telefon da, mogu da se nabave. Mogu da nabave. Sad, da nam kažete samo ovako. Pominjete i magiju, pominjali ste dušu, pominjali ste Crowleya, ja sam čitao u nekim vašim knjigama, Churchill, Crowley i tako dalje. Za Crowleya znamo šta je i tako dalje, kakvu je on vrstu religije i magije vodio i tako dalje, nepriznat je ostao, ali ga je Churchill upotrebljavao i tako, da sad mi ne, ja pogotovo laik da ne širim teoriju, jeste, nego da ja pitam ovo, ono što interesuje mene, verujem i veći deo naših gledalaca, mi smo, znači, pogotovo vi, došli do ovih spoznaja, do ovih saznanja, kroz na razne način, iz raznih izvora. I sad ste rekli u jednom trenutku, iako neupućenima deluje nestvarno, najveća sila sveta je NATO na svojim borbenim sredstvima nosi magijske oznake. Radi se o takozvanim runama koji se zovu Kenaz i Ken i tako dalje, simbolima okulista i tako dalje. Otkud sad to? Pa to jeste zaista mistično. Kad neko hoće da govori o tome da ne postoji magija, ja mu onda saspem takav podatak u lice, jer čak bilo je oficira generala oko mene koji su se čudili šta ja to pišem i onda im ja kažem, pa dobro, da li ste videli, ne, to su mladi, isto su ništa, tu su negde moje generacije, ja kažem, da li ste vi gledali u vestima sa Kosova i Metohije kako izgledaju tenkovi i šta imaju na sebi. Kažem, pored ništa posebno. Pa kažem, pogledajte malo, pa dođite kod mene, ja ću vam objasniti šta imaju. I tako da se desilo, ja neću da kažem koji je taj general zbog njegove autoriteta. Jako je važan, on, ali... Ali nije važno da... Nije važno. To došao je posle nekoliko dana, kaže, pa video sam, imaju nešto kao ono veće, manje u matematici, kao lambda i tako, pa kažem, e pa to su rune, a te rune su stare 6000 godina, a svaka runa ima svoje značenje, i to ljudi koji veruju, znači, ili su sujeverni, nose se oko vrata, mogu da naprave